Nismo sada lepo videli šta se desilo. Evo šta je razveselilo publiku. Fudbalsko meče na duljice. Jović. Pas na Raduljicu, vrlo dobar napad. Ostavio je na leđima Raduljica. Cerelisa, koji ga nije branio pod najboljim uglom i... Ostalo je da samo zakuca Raduljica ovde na Ziceru. Najveći klub 16 za Srbiju. Gikas. Fauliran. Thank you.